Dobrodošli na moj kanal, puno vas salami i pozdravljam, nadam se da ste mi svi dobro. Išli smo danas u Zenicu, bilo nam je prelijepo, jeli smo, šetali smo kroz grad, bilo je prelijepo vrijeme i išli smo na pijacu. Jedna od najvećih pijaca u Bosni i upoznala sam Sajdu Smajlović što prodaje svakakve razne kreme za razne stvari i čajeve i kupila sam par kremi od nje i drago mi što sam je upoznala, tako je divna, predivna žena, tako draga, fina, toliko mi je drago što sam je upoznala i ovim putem je pozdravljam i selamim puno i hvala vam puno na gledanju i vidimo se u drugom videu.